Sponzor emisije Dunav osiguranje. Dobroveče, ovo je emisija Resurs, ponedeljkom u 21 sat na programu regionalne televizije Lav Plus. Večeras gošće ovoj emisiji gospođa Gorana Tanasković iz regionalne prirodne komore Moravičkog i Raškog okruga, a tema je situacija u kojoj se nalazi privreda, mere podsticajne za privredu kao i pomoć države u prevazilaženju epidemiološke situacije. Dobroveče, vam želim dobrodošli. Dobroveče. Ponovo govorimo o merama, govorili smo pre godinu dana kada je bio onaj prvi paket mera, pa na leto je usledio drugi paket. Evo sada situacija se ne popravlja sa koronom, pa je država ponovo u situaciji da pomogne. Koliko je privredi ova pomoć bitna i koliko dolazi u pravo vreme, ako dolazi u pravo vreme? Pa evo, pre neki godinu dana, možda negdje u aprilu mesecu, imali smo prvu emisiju kada smo zaista pričali o koroni i kada smo jednostavno nismo mogli da shvatimo koliko dug vremenski period je potreban da se oporavimo od ove pandemije i koliko će dugo trajati. Znači, sve je bilo nagađanje i onda se dobro sećam kada smo pričali da će privreda biti u velikim problemima ako se ta pandemija produži do kraja godine. Nismo ni razmatrali mogućnost da ona može da se prenese u sledeću godinu, odnosno sada u 2021. godinu. Nažalost, ono o čemu nismo smeli tada javno da pričamo, možda smo se svi malo plašili, evo sad se obistinilo i evo i u 2021. godini mi se susrećemo zaista sa još uvek velikim brojem obolelih i zaraženih. Kada kažemo obolelih i zaraženih, tada smatram da je među njima i veliki broj zaposlenih i vlasnika preduzeća i da to i tekako može da utiče na privredu. Znači, kada govorimo o problemima u privredi, ne govorimo samo o tim ekonomskim problemima, nego i o zdravstvenim problemima, jer ono što je problem, to je da ukoliko privrednik ima ugovoren posao i može da radi, ali nažalost ako je kolektiv bolestan i ako nema ko da radi, onda ništa nismo mogli da, ne možemo onda ne možemo ništa i onda ne pomažu ni uredbe, ni pomoći države, ni sve ovo ostalo o čemu ćemo sada pričati. Možete li na početku, izvinjam se, samo da napravimo jedan kratak podsjetnik na to da li su te mere koje su bile u prethodnoj godini pomogle i koliko su pomogle privredi, pa onda da pričamo o tome šta je u nastavku te kampanje? Definitivno jesu. Moramo da priznamo da definitivno jesu, jer mi smo sačuvali pre svega zaposlenost i likvidnost koliko toliko preduzeća. Naravno, svaka kriza se ne odražava podjednako na sve privredne subjekte. Imamo određene privredne subjekte koji su se lepo snašli u ovom periodu krize, odnosno uspeli da prilagode svoj proizvodni program ili imali takav proizvodni program koji je zahtevao još i veće angažovanje, tako da smo imali privredne subjekte koji su čak i povećali svoju proizvodnju, plasman svojih proizvoda. Imamo subjekte koji su za određene napore uspeli da zadrže određeni stepen obima proizvodnje i prihoda koji su imali prethodnih godina. Nažalost, imamo jedan broj, a opet da kažem, na žalost ili na sreću, manjih broja privrednih subjekata, uglavnom se to radi o mikro preduzećima i preduzetničkim radnjama, koje su inače imale problema sa likvidnošću, inače imale takav proizvodni program koji je bio, na žalost, prvi obuhvaćen svim ovim rigoroznim merama i prvi na udaru za pandemiju, tako da su oni itekako osetili ovu krizu i mislim da njima čak ni određene pomoći i uredbe i ova direktna davanja nisu mogla da pomognu. Mi smo pričali o tom da smo 2020. godinu završili relativno dobro što se tiče čačanske privrede, da smo imali čak i povećanje izvoza u odnosu na isti period prethodne godine. Znači, čačanska privreda je zaista jedna fleksibilna privreda koja je uspela da se prilagodi i da odgovori na izazove koje je donela pandemija i ova bolest. Međutim, evo sada se sve to prenosi u 2021. godinu. Vlada je imala određene pomoći koje su se dva puta odnosile na pomoć u direktnim davanjima za minimalne zarade. Prošle godine, ove godine smo nastavili sa tom pomoći, odnosno pre svega ono što je privrednicima bilo najbitnije, to je da dođe do odlaganja plaćanja doprinosa i poreza na direktna davanja koje su primili u 2020. godini. To smo uspeli, znači to se odlaže na 12 mesečnih rata.
S tim što napominjem da je određeni broj privrednika, nažalost, zakasnio sa uplatom, jednostavno smo imali određenih problema oko uplate te prve rate, tako da je zaista... To je bilo u februaru, to je bilo u februaru, jeste, tako da smo pokrenuli inicijativu ispred Privredne komore Srbije, Ministarstvo financija, na zahtev, naravno, velikog broja privrednika i preduzetničkih radnji, da se sve uplate koje su vršene u martu mesecu priznaju da preduzeće ne bi ispala i preduzetničke radnje iz reprograma, jer to njima mnogo znači odloženo plaćanje poreza i doprinosa na direktna primanja koje su bilo u 2020. godini. Država je nastavila sa davanjem direktne pomoći u 2021. godini. Upravo kreće sa 3,5 minimalne neto zarade za sve zaposlene u privrednim subjektima i preduzetničkim radnjama i vlasnicima privrednih subjekta i preduzetničkih radnji, s tim što su ovoga puta obuhvaćene i velika preduzeća, odnosno zaposleni u velikim preduzećima, negde preko 1,5 miliona zaposlenih. Znači, to će biti tri meseca će se isplaćivati po pola. April, maj i jun. Tako je. S tim da se vodi računa da se gleda 12. mart kao nešto što je bitno za obračun, odnosno za broj zaposlenih, da nakon toga nije bilo smanjenje ispod 10%. Još uvek važi, znači, da ne smemo otpustiti, odnosno smanjiti zaposleni ispod 10%. I naravno, od zadnjeg primanja još tri meseca. Da se ne zaboravi samo to. Praktično narednih 6 meseci. Tako, narednih 6 meseci. Ono takođe što je bitno, to je da su turističke organizacije i agencije prepoznate kao jedne od ugroženijih delatnosti. Njima će se isplatiti jedan ceo minimalac. Takođe prepoznati su gradski hoteli, tako da oni ponovo dobijaju određene pomoći. Ponovo će dobiti pomoć. Hoće li to biti isti iznos kao prethodni? Mislim da je manji, nemojte me sada, mislim da je nešto manji iznos, ali ponovo dobijaju pomoć. Ono što je nama takođe jako bitno, to je da je i putna privreda prepoznata, putni prevoz. Oni su bili isto u velikim problemima. Oni su u strašno velikim problemima. Mi smo, nažalost, imali prilike to da vidimo i na našem preduzeću, koje je izuzetno veliko i posluje ovde u Čačku, tako da smo videli sve probleme sa kojima se i to preduzeće suočavalo kroz pandemiju. Tako da se oni primili, narednih 6 meseci primaju još po 600 eura za svaki autobus. Mislim da će to njima zaista da pomogne da se održi koliko toliko likvidnost. I naravno, sada ovim zabranama i restrikcijama koje su bile, opet nekako dolazimo do ugostiteljstva, tako, restorani, kafići, barovi, oni najčešće su zatvarani, najduži jedan vremenski period ostaju bez posla, tako da se sada razmatra mogućnost da se njima dodatno pomogne, jer jednostavno videli smo da i prethodne sva zatvaranja i sve prekide određene aktivnosti dovodili su do toga da dolazi do smanjenja broja zaraženih. Ali to se sada treba staviti sa tom ekonomskom koristi. Da, prosto izračunati šta se dobija, šta se gubi. Tako je. I evo, krizni štabi na čelu sa našom premijerkom su doneli odluku da od danas bukvalno počinju svi da rade, osim naravno ugostitelja, kafića, restorana, znači koji ne mogu da rade, jer tu imamo taj najbliži kontakt, znači došlo se do nekog zaključka da tamo gde ne dolazi do velikog bitnog kontakta između ljudi, da oni nastave normalno da se radi, nažalost. Ali su nešto pooštrene mere, za određene delatnosti. Tako, evo, dozvoljeno je kafićima i restoranima da mogu šaltersku prodaju da rade. To će im koliko toliko malo nešto nadoknaditi, bar da ljudi mogu kiriju da plate onaj ko plaće, ali će biti, razmatra se mogućnost dodatne pomoći za ugostitelje, odnosno restorane, kafiće, kafe klubove i ostale ugostiteljske objekte. Ovde u Čačku su oni protestovali prošlog ponedeljka i primio ih i gradonačelnik i mislim da je najavljeno da će premijerka sa njima, ja mislim u četvrtak, da razgovara. Da li znate bilo šta o toj sektorskoj pomoći, da li ima nagoveštaje, na koji način, zapravo ako ovo nastavi se duže vreme, verovatno će mnogi od njih zaista biti još u težim problemima i većim problemima. Ja zaista ne znam. Sektorske pomoći znači su išle, pored ove direktne pomoći koje su primili svi zaposleni, jer cilj ove direktne pomoći je bio da se sačuva pre svega zaposlenost
Jer ako nam ostanu ljudi bez posla, onda se automatski smanjuje potrošnja, onda bi bilo još veće nezadovoljstvo. Znači da se smanji zaposlenost, da se koliko toliko održi ta tekuća likvidnost. Ne može direktna pomoć nikom da poboljša poslovanje preduzeća, to i nije ni cilj bio ove direktne pomoći, nego da se jednostavno zadrži broj zaposlenih, da ne dođe do naglog smanjenja broja zaposlenih i da se preduzeća opet koliko toliko zadrže svoju likvidnost, da ne bi došlo do zatvaranja preduzeća i ostalih preduzetničkih radnji. Zato su, pored te direktne pomoći koje su svi privrednici dobili, išli su, znači, malo pre smo napomenuli te sektorske pomoći koje su išle, evo sada se raspravlja o pomoći restoranima, o ugostiteljima, vidjet ćemo u četvrtak, znači, o kakvom vidu će se pomoći raditi. Da, i šta će dogovoriti, bit će to novčana, naravno bit će to novčana pomoć svim ugostiteljima, a koliko će tačno biti i kako će biti raspoređeno, ja zaista sad o tome ne bih. Da, sigurno, još uvek ne znam, znaju možda samo oni koji su direktno, koji direktno će biti uključeni u pregovorima, Ministarstvo financija na čelu sa premijerkom, oni će doneti tu odluku. Naravno, mi kao Privredna komora Srbije smo naglašavali nekoliko puta i pratili kako se kreće privredni razvoj i koje su grane delatnosti bile najpogođenije, i samim tim smo i stimulisali i vladi koje su to grane koje su najviše pogođene ovom epidemijom. Opet kažem, ne možemo reći ni da neko je, da neko nije pogođen, svi su, jer svedoci smo da je zaista otežano jedno poslovanje, čak i za ona preduzeća koja su uspela da zadrže nivo proizvodnje koje su imali ranije ili čak možda i povećaju. Imali su određene probleme i određene teškoće u poslovanju, ali da mi je neko pričao da ćemo evo ući u drugu godinu, a da opet nastavljamo, sa odvijanjem ekonomske aktivnosti na nekom zavidnom nivou za ovo epidemiju koja se zahvatila čitav svet, onda bi isto rekla pa borimo se nekako. A šta je sa drugim okruzima? Vi znate kakva je situacija ovde na teritoriji ova dva okruga. A šta je sa drugim? Šta kažu u drugim komorama regionalnim? Tako se ljudi bore. Također, isti je potpuno je slična situacija kao što je u Čačku. Znači, zaista preduzeća koja su bila likvidnija, koja su imala veliki broj zaposlenih, tako da se nije odrazio odnosno smanjenje u poslovnosti tih ljudi zbog bolesti, zbog bolovanja. Mi smo naročito na početku imali taj problem kada su ljudi iz straha napuštali kolektive, odlazili na bolovanje, iako nisu bili bolesni od korone. Onda smo na početku tako i smatrali da ukoliko u jednom kolektivu dođe do nekog bolesnog, do zaražavanja, da treba svi da se izoluju. Tako da smo na početku zaista imali probleme i ko će da radi, i imali smanjenje obima proizvodnje. Radilo se od kuće, to je bila novina. Da, dosta se radilo i još uvek, ali ne mogu sve delatnosti da rade od kuće. Ne mogu sve delatnosti, imamo delatnosti koje moraju da rade, imamo nažalost i preduzeće, privredne subjekte koje su imali određene poteškoće i u zaposlenima i u proizvodnji, ali su uspeli da se radnici vrate na posao, uspeli smo da na neki način pomognemo i mi kao Privredna komora tim preduzećima koje su nam se obratile za pomoć ili u substituciji materijala koje su uvozili ili u načinu transporta ili u pronalaženju novih izvora finansiranja ili u pronalaženju novih kupaca na nekom drugom području, na nekom drugom tržištu, do povezivanja samih kupaca, tako da smo uspevali zaista. To je i u ostalim regionalnim komorama, nažalost one delatnosti koje su najpogođenije su bile i ostalim kolektivima, tako da je ta sektorska pomoć o kojoj mi pričamo na nivou cele Srbije. E sad, u zavisnosti kako šta Vojvodine, više žitnica, više prehrambena delatnost se odvija, naš kraj više metaloprerada, imamo voćarstvo, imamo neke druge industrije, tako da u zavisnosti od grane do grane, da li imamo velika preduzeća koja su uspela da substituišu proizvodnju malih preduzeća ili se zasniva isključivo na malim preduzećima koje su malo teže se prilagođavala na ovo nastaloj situaciji. Znači, imamo svih slučajeva i sve je to zavisilo i od same pripremljenosti samog preduzeća ili preduzetničke radnje i njihove
istrajnosti i njihove snage da se izbore sa ovim problemom u kojem smo se nažalost našli. Ja moram da vas pitam, pre dve nedelje otprilike bila je ministarka privrede ovde u Čačku, posetila i dve firme koje vode dve uspešne poslovne žene i imali ste sigurno priliku sa njom da razgovarate i onda kada novinari tu nisu bili, pa kakva je njena bila, kakvi su bili njeni utisci, pokazali su joj, da kažem, dve firme, ovde ih ima mnogo, ali šta je bio njen, da kažem, zaključak ili neki njen osnovni utisak posle tog sastanka i posete? Pa ja sam mnogo srećna zato što je ministarka imala pre svega priliku da poseti Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović. Na njihov poziv, zapravo na vaš poziv je i došlo. Tako je, na poziv Udruženja Nadežda Petrović, gde imamo pored tih uslužnih delatnosti koje su uglavnom karakteristične za žensko preduzetništvo, imamo zaista i ozbiljne preduzetnice koje se bave i proizvodnjom, pa i transportom i ostalim proizvodnim uslugama. Ono što meni čini posebno zadovoljno, to je da je ministarka zaista oduševljena bila tom snagom i željom tih žena preduzetnica i njihovom borbenošću i strajnošću da uspeju svemu tome što rade, i ona sama kao žena preduzetnica i koja je do juče, koja je uspela da podigne praktično jedan deo Prve petoletke, tako je, koja je vodila jedno izuzetno veliko preduzeće sa izuzetno velikim brojem zaposlenih, gde i mnogi muškarci nisu uspeli da se snađe, ona je uspela to kao žena. Tako da ona potpuno razume sve probleme koji su na terenu, koji se tiču privrede, a naročito ženskog preduzetništva. Tu smo voleli malo da povežemo i da pričamo priču, mi bez obzira koliko se bavili poslom, uvek smo vezani za porodicu i za decu i za roditelje i uvek razmišljamo i u tom pravcu kad god o kom poslu pričamo. Ono što nam je takođe bilo bitno, to je da je i na inicijativu Ministarstva privrede i na predlog Udruženja poslovnih žena posvećene su dve različite delatnosti, dva preduzeća, gde su na čelu, tako je, i gde su različito prošle u ovoj. Jedna delatnost koja se bavi proizvodnjom torti i kolača, koja je imala pad proizvodnje i do 90%, jer isključivo zavisi od restorana, hotela, od obavljanja onih delatnosti koje su potpuno zabranjene, evo više od godinu dana, i koja ima izuzetno velike probleme u svom poslovanju, ali je uspela i uspeva da izdrži, tu je ta snaga i istrajnost žene. A sa druge strane imali smo jedno drugo preduzeće koje je čak uspelo da poveća proizvodnju i da zaposli još pet radnika. Iskoristilo je dve pomoći koje je ministarstvo, jedno se radi o COVID kreditu, o pomoći za likvidnost preduzeća, a drugi je bio kredit za razvoj preduzetništva, gde su kupili jednu novu mašinu i čak su i u sopstveni sredstava kupili još jednu novu mašinu. Tako da čisto smo hteli da uporedu napravimo jedno i da prikažemo da je zavisnosti od delatnosti, zavisnosti od trenutne situacije, od nekog plana strateškog razvoja, zavisilo i kako su se koje preduzeće našlo u ovoj situaciji. Tako da smo predstavili ovako ministarki, i tu je takođe bila i direktorka Fonda za razvoj, koje takođe smo želeli da predstavimo, koji su to ciljevi, koje su to perspektive i razvoja ženskog preduzetništva, gde u kom smislu želi da ide to žensko preduzetništvo. Pričat ćemo i toj kreditnoj liniji za žensko preduzetništvo, tako da čućemo naravno i u toku emisije i upravo izjavu direktorke Fonda za razvoj, koja je govorila o čačanskoj privredi kao možda i najboljoj u Srbiji. Da, ja sam jako ponosna kada odem na sajt Fonda za razvoj i kada u onim odobrenim kreditima vidim veliki broj naših čačana, uspešnih čačanskih firmi ili preduzetničkih radnji koje su konkurisale za kredite i dobili, i to su uglavnom krediti sa bespovratnim sredstvima, i to su razvojni krediti, krediti koji ulažu u dalji napredak i razvoj proizvodnje, a to znači da imamo opet koliko toliko stabilnu privredu i da je naša privreda čačanska opstala. Nadam se da nećemo da pokleknemo. I da će da ova korona zaista sad i ovim vakcinisanjem da uspemo nekako da je stavimo pod kontrolu i da počnemo normalno svi da radimo. Evo još samo malo o tim ograničenjima sa kojima smo suočeni, odnosno suočeni su ljudi koji rade u tom sektoru ugostiteljstva primarno. Mi smo i prošle sedmice videli, dakle, i slike sa ulice, čuli njihove
priče, vidjet ćemo kakav će biti epilog, ali šta kažu i članovi vaše komore i udruženja, koliko njima to teško pada i koliko oni sad imaju problema? Kako da ne pada teško, teško pada, jer i sve te mere koje je država i dala i te direktne pomoći u vidu minimalaca, trudili smo se da i oni su se trudili i sami ugostitelji da ne otpuštaju svoje radnike, jer jako je teško naći radnika koji se već uhodao, koji već jedan duži vremenski period tu obavlja određeni posao. Nažalost, bez obzira da li oni imaju troškove ili nemaju, vi kada zatvorite jedan objekat, mnogi su objekti iznajmljeni, mora se platiti zakupnina, mada su i tu, čula sam i lepih primjera gde su zaista i ljudi koji su zakupodavci imali obzira prema takvim delatnostima, pa su i našli kompromis u smanjenju plaćene zakupnine. Iako su tu smanjeni troškovi, mi određene troškove imamo, vi sami znate, troškovi za struju, ti fiksni troškovi, koje tako je. Ako nećemo da otpustimo radnike, mi moramo njima da isplaćujemo minimala sa svim porezima i doprinosima. Naravno, država je tu pomogla koliko je mogla. Ostalo je bilo poslodavcu. Poslodavac, koliko je primio direktnu pomoć, nailazili smo i na te probleme. Kažu, bolje da nismo primili državnu pomoć, jer bi onda mogli da otpustimo radnike. Sada ne možemo da otpustimo radnike. Ali ne može se i jedno i drugo. Da, ne može se jedno i drugo. Tako da su zaista imali probleme. Znate, to ne traje od juče, to traje godinu dana i tako da se snalaze. Nadam se da će sada ovim najnovim merama koje država priprema da im pomogne zaista uspeti da im pomogne da oni opet koliko toliko sačuvaju likvidnost, a mi se nadamo da ćemo sa lepšim vremenom i da smanjimo broj zaraženih i da možemo bar po baštama da radimo. Evo sad je dozvoljena bar ta šalterska prodaja, koliko vidim catering i dostava dosta dobro rade, to zaista ide, tako da nadam se da će oni uspeti da pomogne. Podmire bar te najosnovnije troškove, da ne posluje sa gubitkom ako već nema nikakve zarade. Evo, predlažem samo da vidimo šta su nam rekli iz jednog preduzeća koje je suočeno sa određenim merama, pa ćemo nastaviti razgovor. Pa mere koje su donete 16. marta u velikoj meri utiču i na poslovanje kompanija kao što je kompanija Tiffany Production. Situacija nije povoljna već čitavih godinu dana koliko traje cela ova borba sa COVID virusom i to je u velikoj meri uticalo na naše poslovanje u smislu da je broj poseta u radnjama smanjen od 50 do 70%. Na prvi znak bilo kakvih problema koje mogu biti izazvane samim virusom. Pre godinu dana sa samim donošenjem novih mera i mi smo preduzeli sve neophodne korake koje se tiču zaštite naših kupaca, ali i naših kolega, saradnika i zaposlenih. Međutim, to očigledno nije dovoljna mera, smatraju u kriznom štabu, pa su doneli nešto ovog tipa. Zaista ne vidimo nikakvu logiku zatvaranja maloprodajnih objekata koji su manjih površine, gde može da bude manji broj ljudi u istom trenutku i ne vidimo nikakvu razliku između naših objekata i nekih drugih objekata koji su kao Lidl, Tempo, Maxi i ti veleprodajni objekti. Tamo je dosta drugačija situacija, tačnije veći je broj ljudi i možda je tu i potencijalno veća opasnost od same zaraze. Ovo će u svakom slučaju uticati dosta na nas i na naše poslovanje. Opet pričam i u ime kompanije Tiffany, ali i u ime svih drugih kompanija, ali nadam se da će vlada razmisliti da malo ublaži ove mere, jer zaista ne vidimo nikakav pozitivan efekat na epidemiološku situaciju, a vidimo dosta negativnih efekata na samu privredu i na naše preduzeće. Dakle, proizvodnja nije stala, međutim, objekt radnje ste zatvorili. Iako ste se vi, kao što ste rekli, pridržavali strogo tih epidemioloških mera, što se tiče broja, recimo, klijenata, odnosno kupaca, maske i ostalo, sve ste to... Sve mere zaštite su preduzete u smislu broja kupaca po metru kvadratnom, razdaljine u samom objektu između osoba, nošenje zaštitnih maski, dezobarijere, zatim sredstva za dezinfekciju i tako dalje. Sve to ispoštovano od samog početka, kako u samoj kompaniji, tako naravno i u radnjama. Proizvodnja i dalje radi, ali svakako da će
manji broj ljudi i manji broj posetilaca u našim radnjama u ovom narednom periodu uticati značajno i na prinose i na čitavo funkcionisanje celog sistema. Međutim, vi morate da radite, jer evo stiže nova sezona, nova kolekcija, sve to mora da se proprati, ovo je na neki način i vas ograničava, da li ćete postići da izreklamirate sve? Tako je, pa jako je teško u ovom trenutku reći bilo šta konkretno, jer kako se same mere menjaju iz dana u dan, tako se menjaju i naši planovi. Bukvalno manje više na nekoj dnevnoj bazi organizujemo sastanke gde definišemo mere koje će se primeniti u nekom najkraćem mogućem periodu, ali opet i te mere se naravno svakodnevno manje više menjaju. Definitivno da će ovo stanje uticati i definitivno da je uticalo u prethodnoj godini. Mi se zaista trudimo da opstanemo, ali bez pomoći države u tom nekom smislu smanjenja ovih ograničenja i smanjenja restrikcija nećemo moći dugo da opstanemo. Ta sektorska pomoć, jer ste vi zainteresovani i ovoga puta i dalje, a svakako ste koristili mere koje su podrške koje je vlada u prošloj godini. Tako je, do sada smo koristili sve mere i to je u mnogome značilo samoj kompaniji da opstane i da uspešno nastavi dalje da posluje. Svakako sam sigurna da će kolege koji su zadužene za ovaj deo koristiti te benefiti u budućem vremenskom periodu, ali opet sigurna sam da pored tih mera mora još dosta toga da se promeni kako bi nam pomogli, jer privreda je osnova same našeg grada i naše države, tako da ukoliko ne pomogne se malim privrednicima, ne verujem da ćemo u nekom budućem vremenskom periodu vidjeti neki boljitak. Ja se isto nadam se da će biti možda i bolje, ali o tom potom, evo, za sad čekamo da li će biti nekog ublažavanja ovih mera i nadamo se da će do toga doći da bismo uspjeli da opstanemo, a i onda da pokažemo da možemo da budemo još bolji. U životu sve se menja. Menja se vreme. Menja se tehnologija. Menjaju se ljudi. Menja se raspoloženje. A novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija, Psihoart, Ristović Užice, već 20 godina sa vama. St. John's voda, od sada i u staklenoj ambalaži. U životu sve se menja. Menja se vreme. Menja se tehnologija, menjaju se ljudi, menja se raspoloženje, a novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije.
Ponovo smo u studiju, Goran Atanasković iz Regionalne prirodne komore, gošća u ovoj emisiji. Videli smo i znamo zapravo na što se sve žale privrednici, ali pre nego što budemo govorili sad o ovom setu mera, moram da vas pitam, kada je prošle nedelje, kada su stupile na snagu ona ograničenja i nove mere, pročitala sam da ekonomski stručnjaci iz Udruženja privatnih poslodavaca Srbije odmah su odreagovali i rekli, ukoliko je to tako danas situacija, da država bi trebalo dodatno da pomogne, jer onda ljudi, kaže, neće moći da plate ni ta dospele obaveze po osnovu poreza, doprinosa na bazi prošlogodišnje pomoći. Šta vi kao ekonomista i kao osoba iz privredne komore kažete na to, koliko je sad to i realno i koliko je neophodno? Pa evo, odgovor je što je danas, znači, pušteno da rade sve proizvodne delatnosti. Mi smo kao komora odmah naglasili da privredna društva nema potrebe da se zatvore, da oni nastavljaju delatnosti i oni nisu ni zatvorene. Zatvorene su bile samo maloprodaje. Čak i tu došlo do određenih zabuna i nejasnoća u tumačenju. Neki čak nisu ni znali da mogu da rade, mogu da rade, a zatvorili tako su. Je. To je 90%, 90% tih maloprodajnih objekata je moglo da rade. Mi smo svima posle nakradno slali i uredbe i tumačenja da zaista mogu da rade. Eto, ljudi su se malo uplašili, bukvalno su sve maloprodaje bile zatvorene. Tako da, eto, i tu imamo određenih gubitaka, ali evo, od danas, znači, osim ugostitelja, sve, zaista sve može da radi, bez ikakvih problema. Naravno, uz pridržavanje svih mera koje se moraju pridržavati i čak, koliko znam, nije ni bilo tu nekih kaznenih mera za ostale delatnosti koje su se pominjale. Nezadovoljstvo naravno da postoji svakom kome se brani da radi i ima pravo naravno da se ljuti. Ali evo, kažem, u četvrtak ćemo izaći sa novim merama koje se odnose na pomoć upravo tim najugroženijim, pa se nadamo da će im to pokriti bar ove dane sada koje ne rade, da im obezbede tu neku likvidnost za nesmetano funkcionisanje u smislu da opstanu samo na tržištu. Dobro, nove mere će već krenuti, dakle u toku marta je još prijavljivanje, ako nisu završili poslodavci, prijavljivanje svojih radnika i to počinje od 8. aprila, ako sam dobro, čini mi se da dobro pamtim da je to taj datum, dakle to je isplata martovske zarade, aprilske, polovine, aprilske i maja. Da. Koliko će to pomoći i kako će privreda... Šta mislite dalje? Pa svaka pomoć, da vam kažem, svaka pomoć je dobrodošla. Ukoliko neko očekuje samo tu pomoć države, a radi, onda je nerealno očekivati tu neki veći boljitak. Opet mi se nadamo da se privrednici snalaze, a naša privreda u Čačku je pokazala da se zaista privrednici snalaze i da oni rade, da im je ovo omogućava opet održavanje neke likvidnosti. Najugroženiji je taj sektor kome je zabranjeno da se radi. Znači, zabranjeno je, opet ponavljam, u četvrtak ćemo videti kako ćemo pomoć njima naknadno dodeliti i nadam se da nećemo imati većeg zatvaranja, ali zaista, bar što se tiče Čačka i okoline, nismo imali velikog zatvaranja niti privrednih društava, niti preduzetničkih radnji. Imamo sporadične slučajeve, imamo naročito male trgovinske radnje koje su se bavili uglavnom trgovinom i koje su zatvorili, nažalost. Nisu mogli da opstanu. Nisu mogli, nažalost, da opstanu. Jedina sreća je što oni nisu upošljavali veliki broj radnika, zaista je vrlo mali. Znamo i turističke agencije. Da, oni su strašno loše prošli. Da, takođe njima, evo sad ide jedan ceo minimalac, vidjet ćemo da li će tu biti još neke sektorske pomoći za turističke organizacije. Za turističke vodiče je vlada donela takođe odluku o pomoći. Tako da, evo, očekujemo sve, opet zavisi od vremenskog trajanja ove pandemije. E sad, koliko zapravo privrednici su imali, osim ove mogućnosti pomoći od strane države, i mogućnost da koriste i kreditna sredstva od Fonda za razvoj, i to su isto, pretpostavljam, oni koji su bolje poslovali, koji su likvidni, mogli lakše da iznesu. Kakve su tu vrste pomoći ponuđene? Pa evo, mi smo imali zaista pozitivne primere i u 2020. godini, gde su privrednici svesno išli u nabavku nove opreme, nove mašine, proširenje ili adaptaciju svog proizvodnog prostora kako bi se prilagodili novim uslovima poslovanja i odgovorili nekim novim proizvodima ili novim zahtevima tržišta, jer smo se sada orijentisali sa jednog tržišta na drugo.
osim COVID kredita koji se konkretno odnosio na kredit za likvidnost, znači za pomoć. Da. Ministarstvo privrede je pre svega izašlo sa jednim novim paketom mera u vrednosti od 2 milijarde dinara. To se odnosi na 4 paketa mera, gde se želi pre svega pomoć privredi kroz podsticajne te kredite koji podrazumevaju određeni iznos bespovratnih sredstava kako bi privreda mogla najlakše da opstane, odnosno da održi svoj nivo procesa proizvodnje, jer to je jako bilo da. Bitno. Imali smo novo ugovaranje, imali smo istraživanje novih tržišta, imali smo ugovaranje novih poslova, iako je bila pandemija, to je određeni broj privrednih subjekta zahtevao da prilagodi svoje poslovanje tako jednoj i novonastaloj situaciji. Tako da tih 4 paketa mera koje je Ministarstvo privrede donelo, ja bi o svakom najkraće nešto rekla. Jesu li još uvek, samo pre nego što krenete, jesu li još uvek rokovi za prijavljivanje, nisu istekli? Ne, nisu istekli. Čak i ovaj paket mera kojim ću prvo reći, koji ide preko banaka, preko komercijalnih banaka, banke još nisu uvek pozvale subjekte, privredne subjekte, čekamo još prijavljivanje svih komercijalnih banaka i negde u aprilu mesecu očekujemo raspisivanje, raspisivanje konkursa od strane tih banaka. Ta je mera podrške jako interesantna i privrednici su baš nestrpljivi i zovu, koja se odnosi baš na MSP sektor i koja se odnosi na nabavku opreme, pre svega, i to nove opreme, i vrednost tih sredstava 1,55 milijardi dinara koji će se odnositi na tu direktnu pomoć i kroz bespovratna sredstva privrednim subjektima. Bespovratna sredstva iznose 25%, 5% je sopstveno učešće, a 70% je kredit. Kredit se daje na 5 godina i kažem, sama kamata će zavisiti pre svega od banke sa kojom bude sklopio ugovor. To je dobro i zbog garancija koje daju privrednici za taj kredit, jer sa svakom bankom, naročito svojom poslovnom bankom, svaka poslovna banka zna svog klijenta jako dobro i vrlo lako i fleksibilniji su onda u saradnji i ugovaranju posla, što je veoma bitno. Ovde samo skrećem privrednicima pažnju da povedu računa zbog broja zaposlenih, jer od broja zaposlenih zavisi veličina kredita koji mogu da podignu, samim tim i da dobiju bespovratna sredstva. Tako da ukoliko imaju jedan zaposlenih, onda do 1 milion dinara može biti bespovratna pomoć, što znači da je ukupan iznos investicija 4 miliona dinara. Ukoliko imaju zaposlenih od 2 do 5 zaposlenih, onda su 2,5 miliona dinara mogu biti bespovratna sredstva, znači ukupno ulaganje može biti 10 miliona. I ukoliko privredna društva imaju preko 6 ili preduzetničke radnje preko 6 zaposlenih, onda možemo da idemo čak do 20 miliona ukupnih investicija, odnosno čak 5 miliona bespovratnih sredstava. Što nije zanemarljivo. Ne, uopšte nije zanemarljivo i vredi se potruditi, naravno, ako imamo strategiju razvoja, plan i program razvoja koji zaista to opravdava. Takođe je odobreno, jer imamo neka i najave nekih većih ulaganja, gde je potrebno više od 20 miliona, da banka može da razmotri tu mogućnost i da bude i preko 20 miliona, ali sa svakom pojedinačnom slučaju se mora pričati i obezbediti uslovi. Ovde takođe postoji zabrana otpuštanja radnika, znači mora se o tome povesti računa. U kom vremenskom periodu? Vremenskom periodu korišćenja kredita. Znači za sve vreme trajanja kredita nema otpuštanja radnika. I ova mera se odnosi pre svega na proizvodna preduzeća i građevinska preduzeća, odnosno kako to vole da kažu, ona preduzeća građevinska koja imaju građevinsku operativu, znači ne samo koji je registrovan i nema zaposlenih, već zaista ko posjeduje tu građevinsku operativu. Dobro je što ova podsticajna mera predviđa zalog tih osnovnih sredstava da bude garancija ili neka osoba pokretna. To će pojednostaviti proceduru. Tako je, to će to. I takođe može ranija otplata, u svakom od ovih podsticajnih mera može ranija otplata, ali ne može pre dok ne istekne prva trećina tih kredita. Znači onog trenutka kada se izvrši ta ranija otplata, automatski prestaje. Koliko iznosi grace period ako postoji pri ovakvim kreditima? Godinu dana. Tako da i to je jako
je bitno, to je isto i za COVID kredit bilo isto jako bitno, godinu dana je grace period, tako da zaista možemo za taj period da koliko toliko tu likvidnost sačuvamo i da se oporavimo malo, nadamo se da će ovo proći. Ono gde su čačanski privrednici bili jako ovako vredni i jedna podsticajna mera koja je izuzetno ih interesovala, to je podsticanje preduzetništva kroz razvojne projekte. Tu smo imali veliki broj zahteva čačanskih privrednika i veliki broj odobrenih kredita. Tu su opredeljene 200 miliona dinara za ovaj kredit. Pričam kad kažem odobreni su, jer je ova podsticajna mera bila i prošle godine, pa su ovaj iskoristili. I ovdje imamo povraćaj, odnosno bespovratna sredstva koja se kreću od 20 do 30%, u zavisnosti od koje zone opštine razvijenosti pripadamo. Čačak je spada u najrazvijenije, tako da uvek govorimo o najmanjem tom iznosu povraćaja sredstava, ali opet 20% nije mali iznos. Kredit se daje na period od 10 godina i prva godina je grace perioda. Također, mogu da apliciraju apsolutno sva pravna lica, osim za one delatnosti koje su zabranjene, znači mogu sve. Također, ovdje je interesantno da se vodi evidencija s aspekta rodne ravnopravnosti, prijavljuje se da li je vlasnik muškarac ili žene ili ko je zakonski zastupnik, jer nama je isto jako bitno da pratimo i to i sa te strane da bi onda mogli da raspisujemo i određene kredite i podsticajne mere, da li se radi o mladima, ženskom preduzetništvu ili razvojnom preduzetništvu ili inovativnosti, da i sa te strane posmatramo. Minimalni iznos koji preduzetnici mogu da traže za ovaj kredit je 75.000, minimalni za preduzeće je 250.000, a maksimalni iznos je 12,5 miliona dinara. E sada, kod ovog kredita mora da se ispune, i da bi dobili bespovratna sredstva, mora da se ispune neke specifični ciljevi, ali koliko vidimo, tu su baš onako sva preduzeća i podstakla te specifične ciljeve, a to je da se dokaže, odnosno pokaže da će doći do povećanja obima proizvodnje, da se taj specifičan cilj, na primjer, odnosi na ravnomeran regionalni razvoj, onda oni imaju prednost, da povećava zapošljavanje, na primjer, jedan od specifičnih ciljeva je uključivanje u lanac dobavljača velikih preduzeća, i to može da bude prednost, jačanje konkurentnosti, zaštita životne sredstine ili podsticanje inovativnosti. Znači, sve je to bitno da naglasimo u tim projektima kada se radi o razvojnom preduzetništvu. Također, ukoliko procenimo da je neko preduzeće brzo rastuće preduzeće, one može da podnese zahtevi za veći iznos kredita od 12,5 miliona. A da bi neko... Imamo i tekako, imamo i brzo rastuće preduzeća, a oni treba da dokažu da je njihov prihod povećan ili broj zaposlenih za 1,725 puta u odnosu na prethodne godine, da je sve tako išlo rasti, i onda ih tretiramo u brzo rastuće preduzeća. Sredstva po ovoj podsticajnoj meri se mogu koristiti kako za nabavku nove opreme, tako i za nabavku polovne opreme, ali do 5 godina starosti, to naglašavam. Također za adaptaciju i kupovinu poslovnih prostora, ali također deo ovih kredita se, odnosno 10% ovog kredita se može koristiti i za obrtna sredstva. Kada kažemo za obrtna sredstva, znači da poslodavci, odnosno privredna društva i preduzetničke radnje koje konkurišu za ovaj vid pomoći, da 10% toga mogu da koriste ili za plate zaposlenih ili, na primjer, za plaćanje zakupa poslovnog prostora, za nabavku repromaterijala, što je jako bitno da se to pomogne. Također, jedna od aktuelnih programa i projekata koji su bili ranijih godina i sada se nastavlja, to su start-upovi, znači za preduzeće preduzetničke radnje do 2 godine starosti. Znači, do 2 godine starosti, tu je izdvojeno negde oko 150 miliona dinara. Ovdje imamo još veći iznos. Zašto start-upove smo prepoznali? Prepoznali smo ih kao neka preduzeća koja je teško, i preduzetničke radnje koje nemaju bilanse za sebe. I teško dolaze do kredita o redu. Tako, kod komercijalne banke je teško, ali baš smatramo da njima i treba pomoći, dati im vetar u leđa, i kod njih su povraćaj bespovratnih sredstava od 30 do 40%.
se kreće, znači još u jedno većem iznosu. Iznos može biti bespovratni iznos od 40.000 do 6 miliona dinara. Ovde je nešto manji iznos, ali su start-upovi, pa smo onda smatrali da oni i ovaj takođe manje, da im je manji iznos kredita potreban. Takođe i oni mogu koristiti sredstva za adaptaciju poslovnog prostora, ali do 350.000 dinara, ne mogu ovaj više. Za kupovinu opreme nove ili polovne do 5 godina starosti, tu podrazumevamo i transportna sredstva. I ovde imamo mogućnost kod start-upova 20% obrtnih sredstava, znači kredit mogu koristiti u iznosu 20% za obrtna sredstva. E, ovde već imamo malo ograničene delatnosti koje mogu da koriste, na primjer ovde trgovine već ne mogu da koriste. Ali zato imamo jedan startup također kredit i podsticajni projekat koji se sprovodi pod nazivom promocija preduzetništva i samozapošljavanja kroz startup, gde su nosioci također fond za razvoj i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Kao partneri se tu javljaju i Nemačka razvojna agencija i Privredna komora Srbije, gde svi start-upovi koji su potpuno novi, koji nisu osnovali ili su do 2 godine starosti, mogu da konkurišu za ovaj program. Ovaj program podrazumeva maksimalni iznos kredite do 3.600.000 i 20% bespovratnih sredstava, odnosno najviše 360.000. I ovde mogu apsolutno sve delatnosti da učestvuje. Mi smo baš smatrali da imamo mnogo start-upova koje se bave delatnostima koje nisu prepoznate u drugim projektima, kao što su trgovine, kao što je ugostiteljstvo, catering, uslužne delatnosti, kozmetički saloni, fitness klubovi i ostalo, gde se nekako najveći broj imamo tih mladih i preduzetnika koji žele da konkurišu za ovaj program, i tako da je njima dozvoljeno da apsolutno svi mogu. Oni takođe mogu da konkurišu za investiciona sredstva ili za obrtna sredstva, mogu da kombinuju, s tim što tada 70-30 mora da bude, 70% iznosa kredita za investiciona, 30% za obrtna sredstva, znači, ili čak može i celokupni kredit da bude za obrtna sredstva. Znači, ako se radi o nekoj, sada da kažemo, otvaranju neke agencije za pruženje određenih usluga, na primjer advokatskih usluga, da nam ne trebaju mašine, da nam ne treba, celokupan kredit može da bude za obrtna sredstva. I tu imamo jako, jako veliko interesovanje, imamo i naših Čačana koji su takođe dobili ovaj kredit. I još samo ovu podsticajnu meru koja je takođe od Ministarstva privrede, to je sada ova nova koja se odnosi na program za žensko i omladinsko preduzetništvo. Tako je, ovde se takođe mogu da budu obuhvaćeni start-upova, ali ovde čak do 5 godina starosti. Znači sva preduzeća koje su do 5 godina starosti, a da su na čelu vlasnice ili mladi do 30 godina. Je li se promenila ona klauzula o vlasničkoj strukturi, nije, 51% za žene? Ne, i dalje je 51% ostalo, da mora 51% da budu vlasnice, jer jednostavno su ministarstva je želelo da se prepozna da je ipak veće udeo i vlasništvo preduzetnica, žena preduzetnica. A šta je realnost? Pa imamo, nažalost, mnoga preduzeća, naročito u unutrašnjosti, gde je 50-50%. I oni automatski bivaju diskvalifikovani, je li tako? Ne mogu da konkurišu. Čak eto tu i gde imamo više osnivača, gde imamo i više osnivača kada su mladi u pitanju, mora da se vodi tada 51% mora da bude mlađi većinski, većinski od 30. Tu takođe imamo mogućnost i za operativne troškove, i ovde imamo izuzetno velike povraćaje, od 35 do 45% su bespovratna sredstva. Takođe i ovde može adaptacija poslovnog prostora, kupovina nove opreme, kupovina polovne opreme do 5 godina. Za obrtna sredstva, rekla sam, takođe može se koristiti. Znači, nije ono striktno da mora samo jedno, da ne može drugo, nego zaista su i ovi podsticajni programi i mere koje je Ministarstvo privrede i zajednice
zajedno sa Fondom za razvoj uzelo i ponovo pokrenulo. Opet malo gledamo da to budu malo fleksibilniji uslovi i da se preduzeću omogući da pored tih nabavki novih mašina mogu i sa polovnim mašinama, pored polovnih mašina da mogu ujedno i da adaptiraju prostor gde će držati tu polovnu mašinu, a da bi ta mašina radila potrebno je malo repromaterijala, pa smo onda odobrili mogućnosti korišćenja kredita, dela kredita i za repromaterijal, tako da se zaista omogući odmah da može da se krene da se radi, a da se ne čeka neki drugi izvor finansiranja ili snabdevanja da bi se snabdelo. Da, jer su nam baš to start-upovci, na primer, i ta ženska preduzeća, oni su nam to zamerali, kupimo mašinu, ali sada nemamo sredstava da kupimo sve ostalo što nam je potrebno, ili eto, trebamo da iznajmimo prostor, moramo da platimo godinu dana ranije, e sada izlazimo kroz te operativne troškove, odnosno kroz obrtna sredstva da možemo to da vratimo. Samo da kažem da za ovaj program mera koji se odnosi na žensko i omladinsko preduzetništvo, znači minimalni iznos kredita je bespovratnih sredstava je 260.000 dinara, što znači da taj iznos ukupnog ulaganja minimalni može da bude 400.000, a maksimalni 6 miliona dinara, što znači da 3 miliona i 900 može čak da bude iznos bespovratnih sredstava ukoliko se radi o 45% povraćaja. Kamata je jako mala, ukoliko imamo garanciju banke, ona je 1%, ukoliko je ostala garancija, onda su 2%. Odnos hipoteke, odnosno odnos garancije 1,2 prema 1, znači nije ni tu ništa išlo preterano i ovaj kredit se daje na 5 godina uz jednu godinu grace perioda, što smatramo da je, jer ste primetili da su skoro svi krediti sa grace periodom od godinu dana, osim ovoga za podsticaj samozapošljavanja, razvoj preduzetništva i samozapošljavanja, da je grace period 6 meseci, ovaj svi su na period godinu dana, što u ovim uslovima sada kod pandemije mislim da su izuzetno povoljni, ali da ne bude posle kada trebamo da vraćamo da opet bude problem. Nekim problemima. Evo, na samom kraju ovog razgovora moram da vas pitam kako je počela ova poslovna godina i da li zaista sad može da se govori o tome da će se pravi efekti prošlogodišnje krize preliti na ovu godinu. Šta? Danas je 22. mart, dakle kakva je situacija? Imate li bilo kakve podatke? Pa evo, meni je žao što nisam donela podatke, ali eto, u nekoj narednih emisija i za prva dva meseca poslovanja u 2021. godini da kažem da ona privreda koja je glavni nosilac privrednog razvoja i grada Čačka i koja stvara najveći brutodruštveni proizvod je nastavila sa radom relativno dobro, bez većih problema. Sve ove mala preduzeća koja su imali probleme u 2020. godini, nažalost, agonija se nastavlja u 2021. godini. Nadamo se da će ovim merama koje je vlada preuzela i direktnom pomoći, ali i kroz ove povoljne kredite uspeti da sačuvaju likvidnost i da nas zaista posle ove pandemije bude isto ovoliko i po broju preduzeća, ali i po uspešnosti kao što smo bili ranije godine. Hvala vam na razgovoru uz nadu da će što pre proći sve ovo što sa čime se borimo već praktično godinu dana i jedva čekamo svi da se nekako ta cela agonija završi. Da, baš jedva čekam. Hvala na razgovoru, hvala na učešću u emisiji. Prijatno večer. Sponzor emisije Dunav osiguranje.